I moguće da je u stvari Draga Maša zajedno sa suprugom ovde koji je bio na nekoj službi došla i boravila neko vreme. A on je pravio kuću tu sa njome. Prvi suprug Drage Mašin, inženjer Svetozar, gradio je puteve na jugu Srbije. Otprilike u to vreme pada gradnja i probijanje tunela kroz Sićevačku klisuru, tad su inženjerijske jedinice srpske vojske gradile tunele kroz Sićevačku klisuru za prugu i moguće da je on dolazio nadgledao i zajedno sa suprugom moguće da je bio ovde i boravio neko vreme u Nišu. Nakon smrti supruga, Draga Mašin je često boravila u kući u Nišu. Komšije iz sadašnje Svetosavske ulice i dan danas pričaju sa ponosom da su u komšiluku imali srpsku kraljicu. Da vam kažem, Draga Maša je ovde, kako mi je Bobanina pričala, 50 godine ona tu bila. Ali dolazila je povremeno, ona se bila održavala veze sa Sašom. Majka je bila dvorkinja kod kralja, a ona išla u posetu i tako se upoznala sa Sašom i uzeli se. Ona je mnogo lepa bila. Imala je tu slike, samo šteta što ja nisam uzela sad. Te slike posle su se odneli, ne znam, pobacale ove što su nasledile i tako. Kuću koju je koristila Draga Mašin kupio je pre nekoliko godina Nišlija Milko Mladenović, koji je pokušao da zadrži šarm dvorišta i kuće iz tog vremena. U svakom slučaju da je kuća i celo ovo ovde imanje deo niške istorije i celog jugoistočnog dela Srbije. Tako da smo mi se trudili da sačuvamo sve što je moglo, znači, pošto je to, eto, kuća toliko stara da se sačuva da dalje ne propada. Deo nameštaja koji je koristila Draga Mašin koristi se i danas u kući i on čuva deo istorije Niša od zaborava. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.